dan i dobrodošli u 611. emisiju Gore dole po Balkanu. Srbija koju volim još uvijek je proleće. Malo promenljivo, više kiše nego sunca, više hladnjikavo nego toplo, ali došle su na red tikvice. A ja, pravo da vam kažem, obožavam tikvice na hiljadu načina. I zato smo rešili da po ovim dobrim, starim, bahamicini da svetili beogradskim receptima pripremimo nešto od tikvica. Pravili smo za vas bahamicinu i deda Svetinu beogradsku musaku od tikvica. Potrebne namirnice: kilogram tikvica, vezam i rođije, pola kilograma mlevenog mesa, pet jaja, pavlaka, brašno, mleko, nekoliko čenova belog luka, glavica crnog luka, so, biber, bakamicini suvi začini i aleva paprika. Ajmo prvo iscrkamo luk. Dve glavišice luka, luk skup ko soda, 250 kilo, jednu dobru kašiku masti. Ovako. Evo dve glavišice luka. Hoće da dodamo mali belog luka. Ja sam dobro oprao koricu, ali s obzirom da je ona mlada, mi ćemo da ipak ogulimo ovako. Sad nam treba šerpica, grndalica i sad ćemo i to tekvice da izgrndamo. Ovdje imamo kilo i pa nas uvijek ima puno, kao što znate, pa onda mi malo više uzijemo hrane. Evo ga, luk je gotov, raspao se, lepo je požuteo i sad dodajemo meso unutra. Ovdje ima pola kile majstor tikinog mesa, samo ćemo malo to da okružimo, pa ćemo sve lepo da začinimo, da se luk i meso sjedine. Sad smo začinili, onda promeškamo, zavadili smo da dodamo beli luk, sad ćemo dodati neki čep belog luka, ne znamo šta ćemo pre. Zavadimo zamrznutu mirođiju. Sad ćemo tikvice da posolimo, da malo omekru i puste soft. I čekamo da meso bude gotovo. Dva čena belog luka da dodamo ovako. To. Ugasili smo. Ovo nema radnog više sedinstva. I sad ću da umutimo jaje. 5-6 jaja stavite. Ja sam kupio ovaj kupic malo. Kod da su golubije. Posolimo jaja od papagaja po žumancu. Zašto po žumancu? Da bi bilo žuč. Što ga posolio po žumancu, to je jaje žuč. Tako. Čiča miča, gotova je ova naša, malo te ne gotova, do pola je gotova priča, nećemo skroz. Šta ćemo sad? Jedna dobra kašika masti da podnožemo, plastična peruška, da se to lepo sve namaže. Idemo jedan red tikvica dole. Ja ću da napravim tri reda tikvica, da bi sa tikvicama završio i gornji sloj. Sad ćemo ponovno dodati malo mirođije. Jedan red mirođije. Cepkamo, da bude lepše. I
idemo pola mesa. I sad ćemo da zalijemo sa ovom našom tekućinom. Idemo popodne mast u propast. Idemo još jedan red. Tikvica. Tako su lepo su pokrili. Dodali. I idemo još ovo meso što je preostalo. Dodamo, opala, još malo mirođije. Malo još da polijemo. Da zalijemo. Idemo ostatak tikvica, samo da ih odsjetimo od vodice. Dok si rekao keks, musaka od tikvice je gotova. Još malo ćemo samo da... Samo ćemo nema još malo. Pola sata u zagrejanu revnu i musaka je gotova. Moramo da prelijemo sa ovim ostatkom jaja, mleka i pavlake. I čiča miča, gotova, još jedna naša priča. Evo ga. Priprema. Tikvica oprati i lagano skinuti koru. Iseći ih na kolutove, pa malo posoliti i ostaviti sa strane. Luk iseckati pa propražiti da dobije zlatnu boju. U njega dodati mleveno meso, pa ga lagano prodinstati, dodati iseckan beli luk, iseckanu mirođiju, bakamicine suve začine i alevu papriku. Podmazati dublju tepsiju ili zemljanu učiniju, pa ređati red tikvica od kojih smo odstranili sok, pa red mesa i preliti umućenim jajima u koje smo dodali malo mleka i malo brašna i tako sve dok ne potrošimo materijal. Poslednji red su tikvice. Preliti ostatkom jaja, mleka i pavlake da ogrezne. Zapeći u rerni pola sata. Uz tikvice odlično idu sezonske salate.